Pripremno ročište Urošu Blažiću, optuženom da je 4. maja u selima Dubona i Malo Orašje kod Mladenovca i Smedereva hicima iz Kalašnjikova ubio 9 i ranio 12 mladih ljudi, završeno je u petak 26. jula posle puna 3 sata. Okrivljeni Blažić je pognute glave sede u sudnici da bi na kraju porodicama kojima je ubio decu izjavio neku vrstu saučešća. Blažić je priznao izvršenje krivičnog dela. Imao je samo da kaže da ne zna šta ga je obuzelo tog dana. U nastavku emisije razgovaramo sa Miloradom Petrovićem, pripadnikom 5. bataljona vojne policije, koji je kao mladi specijalac preživeo sav pakao rata na Kosmetu. Počinje Crna hronika, ja sam Jelena Pejović. Bitka za Košare ima istorijski značaj i slobodno se može nazvati kosovskim bojem 20. veka. Bitka na jugoslovensko-albanskoj granici 99. godine trajala je punih 67 dana. Za to vreme poginulo je 108 vojnika, podoficira, oficira, rezervista i dobrovoljaca. Ovu emisiju počinjem rečima tada mladog vojnika koji je kao deo 5. policijskog bataljona doživeo i preživeo nezamislivo na prokletijama. Tokom borbi na Košarama, kada su memeci pogodili, prvi je srećom udario u šaržer. Jedan u vrat, a jedan u ruku. Jak udarac me je pomerio. Priljubio sam se u zemlju i puzio sam dok nisam ušao u zaklon. Činilo mi se kad sam izašao na kamen da je to u tom trenutku bilo najbolje mesto. Mi smo bili tada spremni i nismo hteli da im ustupimo ni jedan metar svoje zemlje. Poštovani gledaoci, ovo su reči Milorada Mite Petrovića, pripadnika 5. bataljona vojne policije, koji je večerašnji gost emisije Crna hronika. Gospodine Petroviću, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Hvala što ste prihvatili moj poziv. Hvala vama što ste me pozvali. Pre nego što stignemo do datuma koji je vaš drugi rođendan, kada vas je Bog sačuvao, hajde da krenemo negde od same te želje u vama koja se javlja da pošto poto budete deo vojske na samom početku građanskog rata u Jugoslaviji kada ste imali svega 16 godina. Pa ovako još kao mlad, kao klinac, mene je to sve to oko vojske, oko tih dešavanja zanimalo i kasno sam samo shvatio da nisam dovoljno dobar đak u to vreme da bi upisao srednju vojnu školu, pa sam morao se zadovoljim tim da čim sam stekao uslove da odem na služenje vojnog roka, to i uradio. I nažalost, zbog situacije u zemlji tada, imalo je puno prostora da učestvujem u nekom od tih dešavanja. Posle odsluženja vojnog roka, tačnije već za vreme odsluženja vojnog roka, sam se interesovao kako bi mogao da napravim tu neku vojnu karijeru, saznavši za 5. bataljon vojne policije. Dok sam bio na odsustvu kao redovni vojnik, prijavljujem se, podnosim papire i sve u jedinicu 5. bataljon vojne policije, gde me oni posle provere koja je trajala nekoliko meseci, svega što je trebalo, pozivaju da im pristupim. Šta je bio u to vreme 5. bataljon vojne policije? Pa, ja sam za 5. bataljon čuo kao bataljon koji je imao jedno jako veliko ratno iskustvo. Meni je, pošto nalazio se u Beogradu, ja sam teo da idem i u 63. padavnansku, da probam i u 72. u Pančevo, ali kao, pošto sam bio jako mlad, nisam tada ni vozio i ovo, šta znam, 5. bataljon mi je bilo nekako pred kućom. I posle, pošto sam čuo mnogo toga o tom bataljonu, još kao vojnik, pokušao sam da se ubacim u 5. bataljon. Vama je dobra predispozicija bila što ste se pre toga bavili sportom? Da, bavio sam se sportom nekoliko godina onako intenzivno. Bio sam 93. vice šampion Jugoslavije u boksu u srednjoj kategoriji. Znači nekoliko godina boksa, nekih redovnih treninga, što mi je pomoglo u tom smislu kada sam konkurisao i kada sam trebao da prođem tu fizičku proveru koja je bila vrlo, vrlo ozbiljna u samom bataljonu, da mi olakša to da prođem.
Rekli ste da je taj period vaše obuke bio prilično intenzivan i težak. Kako izgleda obuka u takvim specijalnim jedinicama, obzirom da ste pomenuli 63. i 72. Vi ste se isključivo interesovali za te specijalne jedinice koje faktički od 300 prijavljenih momaka izaberu jedva 15 po generaciji. Tačno. Pa kao i boks koji sam izabrao kao pojedinačni sport, uvek me je fascinirala ideja toga gde čovjek sam pokaže koliko on sam vredi. Znači, svi drugi sportovi koji su kolektivni možete se šlepati na račun ostatka tima, ali sportovi ili jedinice, kao što je specijalna jedinica, zahteva maksimum od pojedinca, od pripadnika jedinice samog, pa onda sve to ulazi u neki kolektiv. Tako da me ta ideja da budem poseban, odlučio sam se da probam u nekoj od tih specijalnih jedinica i to me je dovelo u peti bataljon. Kako počinje vaša karijera u petom bataljonu? Vi ste suštinski u bataljon stupili negde početkom, ako se ne varam, 98. godine, kada se već javlja niz problema i terorističkih napada na području tadašnje Jugoslavije u Južnoj Srpskoj pokrajini. Tačno. Ja dolazim u bataljon. Obuka je bila već u toku. To je bilo prava, onako, momačka obuka sa svakodnevna marševi, gađanja, teretana, obuka u prepadima na zaposlenute zgrade, objekte, vozila i polako se uključujem u tim i ulazim u tu, kako bi mogu to da kažem, trijažu, da vidim da ću tu da prođem ili neće. Sticam okolnosti, uspevam i posle nekih 3-4 meseca boravka u tom nekom pripremnom delu, priključujem se jedinici i već tada, 98. u leto, odlazimo na prvi zadatak na teritoriju Kosova i Metohije. Vaš reon je bio Dečani, Peć i Đakovica. U Đakovici ste bili stacionirani? Ne, došli smo do Đakovice, bili smo stacionirani na reonu Peć Dečane, tačnije iznad manastira Visoki Dečani. Tu nam je bila baza gde smo bili stacionirani i odatle smo vršili obezbeđenje u to vreme tog kraja reona gde smo bili, Peći, Dečana, sela okolnih, gde smo se trudili da držimo koliko toliko situaciju pod kontrolom. Šta znači, Milorade, držati situaciju pod kontrolom u tim trenucima? Znači, govorimo pogotovo o reonu Đakovice koji se nalazi na samoj granici sa Albanijom i to su putevi terorističkog naoružanja. Gotovo na dnevnom nivou oružje terorista iz UČK ulazi na teritoriju suverene Savezne Republike Jugoslavije. Da, baš tako. Znači, radi se na suzbijanju šverca oružja, znači naš boravak na samoj granici, zaustavljanje takvih kolona, švercera, terorista, kontrole nekog normalnog življenja u tom reonu Peći i Dečana kao grada, da narod koji tu živi može slobodno i normalno da se kreće, da funkcioniše koliko toliko normalno. Jer su teroristi u to vreme napadali policijske punktove, policajce koji su bili nevršni, koji su bili slabo opremljeni i bilo ih je malo. I onda smo bili kao neka ispomoć da tim ljudima tamo se nađemo u situacijama kada je teško. Gospodine Petroviću, kada se govori o delovanju srpske vojske i policije, većina sveta govori o delovanju iz ugla napada na nekoga ko nije bio terorista, već su bili u pitanju civili. I da li ste vi tokom 98. godine imali priliku da viđate teroriste UČK koji su u datim trenucima kada treba da izvrše operaciju ili napad, kao što je bio slučaj u Račku, samo iz civilnog preobukli se u svoje uniforme i delovali po srpskim selima i mestima? Da vam kažem, još 98. oni nisu, većina njih nije bila kompletno obučena u uniforme, tako da su to bili ljudi sa puškama. Da li su se i kako su se oni preslačili kad je bilo potrebe, nismo iskreno toliko iz ugla mog kao vojnika, kao profesionalnog vojnika, nismo toliko obraćali pažnju. Tamo gde smo ih zaticali sa oružjem, tamo smo stupali u kontakt s njima u borbu i trudili se da ih
odatle eliminišemo. Tako da ne bih mogao da pričam nešto što ne znam, ali znam da su se služili svima i svačim transport preko stoke, recimo na tovare konja, koga udari ga štapom i konj ode na, recimo na albansku granicu sam, jer je tamo vođen godinama na ispašu. Oni ga rastovare, pokupe, opet ga tako vrate, on se vrati u selo i na recimo takav jedan način su umeli često da prenose oružje ili šta god su pakovali već na konje, pa smo take konje hvatali, uzimali te stvari koje smo stizali da nađemo i tako. Tako da su oni bili vrlo domišljati u tome kako da se suprotstave, pogotovo 98. dok nije bilo još tih velikih borbi kao onda, kažem, onda počinje borba za Junik. To je prva veća borba. Prva veća, to je veliko njihovo uporište. Bili smo u okruženju, smo držali Junik nekih mesec i nešto dana. Odatle su pružali straža veliki otpor. Mi smo držali to pod kontrolom i na kraju, posle nekih, nemojte me držati, prošlo je mnogo vremena za reč, ušli smo i zauzeli Junik kao jedno veliko uporište gde su celo selo bilo u tranšejima, gde uđete u jednu kuću i izađete na drugi kraj sela, gde je bilo vrlo nezgodno se kretati, jer su, nemate ničiju pomoć i niko ne želi da vam pomogne. Sami se snalazite kad uđete u selo, ne znate gde ćete izaći, ne znate da li je minirano, da li nije minirano. Jedna vrlo onako, vrlo napeta situacija je bila sve vreme i tenzija kod nas, verujem tako i da je kod njih bilo ništa lakše. Sada ste govorili o 98. godini i o Juniku. Šta se dešava sa vama, tačnije sa vašom jedinicom i gde delujete pre samog početka rata, pre objave NATO agresije u martu, 24. marta 90. Pa je ovako, krajem našeg angažovanja 98. negde krajem septembra, mi se vraćamo u bazu našu u Beograd, gde nastavljamo sa našom obukom i tim aktivnostima koje jedinica tog tipa ima. Znači, obuka je u toku, primaju se novi regruti, radi se s njima, mi se uvežbavamo kao i do tadi, kao što funkcioniše jedinica, kao verovatno i dan danas. Onda nekih 15-ak dana pred početak NATO bombardovanja, naša jedinica se opet angažuje i opet se upućuje na teren Peći Dečani, gde smo bili 98. godine, raspoređuje se tamo gde smo maltene na iste položaje. Šta tada zatičete? Koju razliku tada vidite? Pa s početka i ne toliko veliku, do oni su ojačali, jače napadaju, pružaju veći otpor. Jednostavno, utrenirali su se. I mi to radimo kako treba sve to vreme dok, kao i prošle godine, uz veći malo napor, neko veće angažovanje, ali u jednom dobrom ritmu i to je sve funkcionisalo više manje ok do samog početka bombardovanja, kada već svi znamo kako je bilo kad je počelo. Vaša jedinica dobija zadatak da 20, eventualno 15 dana pre početka NATO agresije transportuje mlade vojnike, 18-godišnjake, 20-godišnjake na odsluženju redovnog vojnog roka na Kosovo i Metohiju. Da. Vi imate zadatak da vozovima iz Beograda, iz Valjeva dovezete te mlade ljude na Kosovo da bi Jugoslovenska narodna armija u tom trenutku pojačala vojno prisustvo u južnoj pokrajini. Da, tako je nama predočeno. Mi smo to profesionalno odradili. Sve vojnike koji su trebali da odu, svi su dobro i zdravo stigli. Dopratili smo ih vozovima do Prištine i posle su oni bili raspoređeni po jedinicama kako je već ko bio dobio prekomandu ili već šta. Kako vam je bilo kada ste se susretali sa tim mladićima? Vi ste suštinski znali šta je dole i kakav je pakao dole i sa čime će se oni koji nisu kao vi specijalci i profesionalci susresti? Pa to su mahom bili, mi smo bili nekoliko godina stariji, samo smo izabrali taj poziv kao i obučeni. Poziv. Šta kažete? I obučeni, za razliku od njih. Pa ne, ti vojnici su svi već prošli obuku. Mm. To su svi vojnici bili već obučeni sa pola godine, recimo, nekog iskustva već u vojsci i deo služenja svog vojnog roka su nastavljali na teritoriji Kosova i Metohije kako su bili od strane vojske raspoređeni. Mi smo bili samo tu da taj konvoj bezbedno provedemo do Prištine, da ne bi došlo do
ne znam već čega, možda nekog napada kad bi se prešlo tamo na teritoriju Kosova i Metohije ili čega, smo bili angažovani da to odradimo i mi smo to profesionalno bez greške odradili kako treba u dva navrata. Svi su bezbedno stigli, svi su se smestili i te vojnike smo posle viđali tamo. Oni su rekli kao par slučajeva bilo kad kaže evo i ti si došao. Ja kažem, ja sam znao da ću doći, ti možda nisi znao, ali... Ali smo zajedno bili tamo sa tim istim. Znali ste da ćete se opet vratiti? Da, apsolutno. Apsolutno. Prosto je bilo samo pitanje dana. Očekivali smo. To je bio naš poziv. Nije to uopšte bilo... Da, to je bio vaš posao. Šta se onda dešava 11. aprila 1999. godine? Šta se dešava u tom trenutku za čitavu zemlju, a šta se dešava lično vama? Pa... Mi smo izašli na karaulu Košare 9. kad su počele prve borbe i čim je pomoć zatražena od graničara, prvi smo bili koji smo izašli gore da im pružimo pomoć. I tu smo rešili da ostanemo po svaku cenu. Nalazimo se na samom graničnom pojasu, prihvatamo borbu sa teroristima po cenu da makar svi izginuli da ostanemo gore i da damo vremena da se naše jedinice konsoliduju i da nam i nama posle u tom trenutku stigne pomoć i da zadržimo teroriste tu gde su i bili. I oni mnogo od toga nisu ni odmakli. Mi smo se, to kažu, lavovski borili i dali sve od sebe i pokazalo se da je to bilo dovoljno da ih zadržimo tu gde. A to što ste me pitali, pa eto, to jutro sam, izašli smo na graničke, bili smo povučeni jedno stotinak, 200 metara niže, 500. Ka karauli? Ne, od karaule. Bili smo spušteni u selu Batuša, to je selo koje se nalazi, to je zadnje selo koje je sa naše strane do same granice. I odatle krećemo rano ujutru na položaj. Znači, išli smo da, od mesta gde smo, da se sretnemo sa teroristima i da se pobijemo. Krećemo rano ujutru, raspoređujemo se u strelce za borbu, idemo uzbrdo, teško je, uzbrdo je, magla je, izlazimo na samu granicu. Ja sticam okolnosti, izlazim bukvalno na sam kamen sa svojim odelenjem, zauzimamo položaje. E da, to bih htio da kažem, izašlo je nas 20-ak, jako malo ljudi. I bila je velika magla. Kako smo se rasporedili, moje odelenje je bilo u sredini, baš smo zauzeli položaj kod tamo kamena, druga dva odelenja su bila par metara niže oko sa desne strane. Naša prethodnica uočila je šiptare, kojih je bilo mnogo, magla je počela se diže, isključili su motorole da nas ne bi odao zvuk motorole, ali na mom odelenju nije ništa rečeno. Momci konstatuju kakva je situacija i kreću da se povlače neki desetak, 15 metara, 20, da bi zauzeli bolji položaj, da bi mogli prihvate borbu, jer je neprijatelja bilo mnogo, da ne bi izginuli baš odmah. Moje odelenje ostaje na samom graničnom kamenu, ne znajući da treba da se povuče. Da treba se povuče i nas sedam je tu na proplanku i čekamo da nas vide. U tom trenutku, to sam već pomenuo, moj kum koji je bio u to vreme zajedno sa mnom u jedinici, vidioši da me nema, obraća se pokojnom starešini koji je stradao nažalost kasnije, pita gde je Mita. Čovjek kaže, nema pojma gde je, šta ja znam kao da je on. I on kreće samostalno da se vrati na položaj da me nađe. Napušta jedinicu, izdvaja se iz grupe i kreće da se vraća ka položaju gde je pretpostavio da se nalazimo. Nalazi nas tamo, i kaže, ljudi, povucite se. Mi smo se povukli 10-15 metara dalje. Naš komandir našeg odelenja odbija to. Kaže, ja nisam dobio tako naređenje, neću ti da mi komandiraš. Ja neću se povučem. Ovo ga moli da se povuče, da su se povukli. I u toj raspravi, naravno raspravi, u tom razgovoru, neprijatelj nas primećuje i počinje da grmi. Znači, počeli su pucaju i svega što su imali, počeli su da pucaju. Uzvraćamo vatru. Nas sedam, koliko nas je bilo. I u tom puškaranju i naši počinju da pucaju od ozdo, ali smo mi na nezavidnom položaju, smo na samom graničnom kamenu i malo nas je. Ja sam ležao u sam kamen kada me prvi metak pogađa
pod levu mišku. Tu sam imao okvir koji me spasio. Metak ulazi 5.56 kalibar, malokalibarski, ulazi u okvir, probija 2-3 metka i u jednom metku ostaje, i to sam pričao o tome ranije, pravi jedan improvizovani krst, izgubio je snagu i ostao tako i dan danas, čuvam kao uspomenu. Drugi metak me pogađa u ruku, treći mi čupa kragnu od pancir prsluka i seče me po bradi, po usni i ispod oka. Onako seče, zagrebe, ivicom zagrebe i ja to još ne osjećam. Povlačim se jedno 2 metra unazad puzeći, jer je velika vatra po meni, jer sam bio baš, kažem, pored samog kamena. I sve vreme onako ližem svoje usta, osjećam da su mi usta puno pljuvački, ne ližem to, ližem usta, ali ne vidim još da sam, ne osjećam da sam ranjen pod adrenalinom, sam pod celom toj situaciji. Povlačimo se par metara, dolazimo do naših i raspoređujemo se kao što su i oni bili raspoređeni i odatle krećemo da uzvraćamo vatru ceo dan koji je bio pred nama i odatle se nismo taj dan makli ni metar. Tu je jedna anegdota, to sam pomenuo, kum videvši da sam krvav, prilazi, pita me kako sam, ja kažem da sam dobro, a on vidi puno usta krvi i kaže, pljuni. Ja kažem, šta ti je? Kaže, pljuni kad ti kažem. Ja pljunim, on kaže, pljuni još jednom. Ja pljunim još jednom, kaže, ajde još jednom. I kad sam treći put pljunuo, pljunuo sam belu pljuvačku. Dobio sam takav šamar da mi je uvo zvonilo 2 dana. Rekao, šta ti bio, što me udari? Kaže, mislio sam da su ti probijena pluća. Jak si, krupan si, da još ne znaš, da su ti probili pluća i da probamo šta. Kad sam vidio da pljuješ normalnu pljuvačku, znao sam da nisam bio srećen, nisam znao šta da radim, nego sam ti tresno šamar. I tako da mi je zvonilo cijelo popodne. Šalim se, ali dobio sam lep šamar od kuma. I Bogu hvala se ispostavilo da sam bio lakše ranjen, da se raspala košuljica od metka, da je ušli na 3-4 mesta u levu ruku. I nastavljamo borbu, naravno, cijel dan. Tu me lekar koji je bio naš vojnik na odsluženju vojnog roka, koji je bio po profesiji lekar, pruža mi prvu pomoć i ja ostajem dalje, daje mi neku injekciju da me ne boli. I stvarno nije bolelo. Neko vreme, nekoliko sati sam funkcionisao. Onda počinje bol. Trpim do 10:30 uveče, kada se spuštamo dole do sela, odakle smo i krenuli Batuže. I tu dobijam neku prvu malo ozbiljniju negu. Previjaju me i nastavljamo rad. 2 dana sam, 3 dana koliko toliko u funkciji. Sa tom rukom. Sa tom rukom, da. Šta znam zašto sam, ignorisao sam to, tu sam bio sa svojim kolegama. Međutim, onda se javlja komplikacija, ruka počinje da mi otiče. Prsti su mi bili ovoliki, zglob, sve je to oteklo. I kada sam video da je vrag odno šalu, prijavljam to lekaru. Oni me transportuju do Pećke bolnice, iz Peći u Prištinu, iz Prištine za Niš, iz Niša na VMA. Bogu hvala da je to prošlo, kako se zove, generalno dobro. Naravno, te gelerije mi i dan danas u ruci nisu izveđeni. Doktori su rekli da to ne bi vadili, da ne bi nešto presekli, neku miniatrofira ruka, šta već znam. Bogu hvala, imam svu funkciju ruke, da i posle jedno 15-ak dana kad sam se oporavio, samo inicijativno sam stupio u kontakt sa jedinicom i vratio se dobrovoljno. Ponovo ste se vratili? Ponovo sam se vratio i ostajem sa jedinicom do kraja rata. I dok se sam jedinica nije povukla sa teritorija Kosova i potpisanog sporazuma. I to je Ali ja mislim da je to bilo jedino normalno i mislim da bi svako od tih mojih saboraca da je tako lakše ranjen i tako da bi to isto uradio. Jer smo mi nekoliko godina zajedno, mi smo se svi družili, mi smo bili na prvom mestu braća i prijatelji po oružju. Pa evo, pominjete i kuma koga imate iz jedinice. Da, da, mi kumovi smo od ranije, ali smo, ja sam ga doveo u jedinicu. Nisam mogao da ga ostavim. Jedan vaš kolega mi je rekao da je to najteže pitanje koje mu je postavljeno, a ja ću ga sada postaviti večera s vama, a to je kako je neko poput vas i vaših saboraca iz jedinice doživeo trenutak povlačenja
potpisivanja sporazuma, ali taj trenutak napuštanja te zemlje? Teško. Teško iz razloga što smo mi dali sve od sebe, pokazali da možemo, da smo spremni da ostanemo, da smo spremni da ostanemo do zadnjega, ali nešto što je bilo iznad nas, na što mi nismo mogli da utičemo, morali smo da se... Jako bolno. Bolno, emotivno bolno. Pogotovo ostavljanje tog naroda tamo, nas, milost i nemilost, te dece, tih ljudi koji su... To je... Ne mogu da vam opišem kakav je taj osjećaj videti te ljude. I taj pogled tih ljudi. I u trenutku kad mi odlazimo, ne ostaje niko. To je mogla bude moja majka, to je moja sestra. Strahovito, strahovito neprijatno. Jedan tu stoji čoveku. Vrlo neprijatno. I danas. Šta je danas najteže kada govorimo o Kosovu i Metohiji? Najteže? Pa najteže je što se to po meni onako laički, što se to tako završilo. Što, ja mislim da evo, ne mogu da pričam sad za ove mlađe generacije i za sve, ali svi mi koji smo tamo bili i to, vratili bismo se i danas, iako imamo po 50 godina i srce nas vuče. Tamo si bio, tamo si dao deo sebe, tamo si nešto radio za nekog, za Srbiju, za otačbinu, za... Ne znam, ne postoji neki uzvišeni cilj od toga, bar za mene. Ne kažem da bi sad ja tamo nešto valjao, vredeo, bilo šta, ali bi dao sve od sebe. Onoliko koliko i više od toga dao bi sve. Kao što ste već jednom bili spremni da dao. Da, i eto, danas imam i ženu, i dete, i neki život van toga, ali ne bi se dvoumio, naravno, nikada. Gospodine Petroviću, hvala vam što ste podelili ovu priču sa nama i hvala što ste bili gosti. Hvala vama što ste mi pozvali. Ovo su vesti koje su obeležile nedelju za nama. U stravičnoj nesreći u Novom Pazaru bebi je naprsla lobanja. Incident se dogodio kada se devojčica starosti 14 godina spuštala ziplajnom dok se ispod žice nalazilo dete staro svega godinu dana i njegova tetka. Nažalost, sudar je doveo do kome bebe, a lakše je povređena i njegova tetka. Prvu pomoć pružila je doktorka koja se na sreću nalazila u zabavnom parku, a potom je beba hitno prevezena u opštu bolnicu Novi Pazar, gde je konstatovano naprsnuće lobanje. U kasnijem lečenju bebi se poboljšalo stanje, te je prebačena u Tiršovu. Lekari su zadovoljni trenutnim zdravstvenim stanjem bebe, te nema potrebe za operacijom. Nakon incidenta, zabavni park je zatvoren. Policija u Beogradu uhapsila je državljanina Šri Lanke za kojeg se sumnja da je prošle nedelje izboo svog sunarodnika. Nakon privođenja, osumnjičeni je navodno imao oko 1 promila alkohola u krvi. Žrtva i napadač su zajedno živjeli u stanu, a prema rečima svedoka, nasilnik je poznanika izboo u hodniku stambene zgrade i naneo mu povrede na grudima. Nakon što je bačena bomba na porodični dom DF, vlasnika bokserskog kluba iz Kaluđerice, policija i forenzičari su vršili uviđaj do ranih jutarnjih sati, a skinuti su i snimci s nadzornih kamera koji se nalaze na kući, koje nažalost nisu uspele da zabeleže lice napadača. Ekskluzivno za Kurir, supruga napadnutog vlasnika bokserskog kluba ističe da je ovo drugi napad za mesec dana. Naime, na DF je prethodno pucano u neposrednoj blizini kluba i to dok su sa njim bili u automobilu maloletni sinovi. DF je tada bio pogođen u ruku, a na njega je pucao napadač na skuteru kojem i dalje nije utvrđen identitet. Porodica sumnja da iza oba napada stoji ista osoba i kako kažu sumnjaju da je u pitanju osoba sa kojom je žrtva napada zapala u žustru raspravu u saobraćaju, jer se prema njihovim rečima nikome drugom nisu zamerili. Građani ovog beogradskog naselja u razgovoru za Kurir istakli su da napadača nisu videli s obzirom na to da ulična svetla u ovoj ulici nisu tada radila. 24-godišnja devojka silovana je u blizini novog groblja na Zvezdari. Slučaj je prijavljen 20. jula u 4:50 časova, a potraga za osumnjičenim muškarcem starim navodno između 20 i 25 godina je u toku. DNK trag osumnjičenog izolovan je s tela nesrećne devojke.
Oštećena i svedoci koji su čuli za pomaganje devojke su saslušani, a pregledaju se i snimci kamera s obližnjih lokala. Žrtva navodno nije iz Beograda, nego je došla u posetu rođacima i u trenutku kada se sve desilo vraćala se iz noćnog provoda. Iz pritvora je pušten lekar specijalista ginekologije i akušerstva M.M. iz Rume, koji se 6 meseci nalazi u pritvoru zbog sumnje da je počinio teško delo protiv zdravlja u vezi sa krivičnim delom nesvesno pružanje lekarske pomoći. Protiv lekara još uvek nije podignuta optužnica. Podsećamo, lekar M.M. zaposlen u opštoj bolnici u Sremskoj Mitrovici, uhapšen je 20. januara nakon što ga je porodilja Marica Mihajlović iz Šida javno optužila za akušersko nasilje i smrt njene tek rođene bebe. 17-godišnji F.M. uhapšen je u Beogradu zbog sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. Sumnja se da je on u kući u Zemunu tokom svađe oca M.M. i majku M.M. psovao, vređao, uputio više pretnji, a potom je i stolicom krenuo da udari majku. Otac ga je u tome sprečio, nakon čega je F.M. nasrnuo na njega i rukama ga udarao u predelu glave. Izvršitelji su zaplenili automobil M.K. majke dečaka ubice, koji je prošle godine počinio masovno ubistvo u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, kako bi se namirili sudski troškovi u postupku privremene mere, kojom se njoj zabranjuje raspolaganje imovinom. Informaciju je potvrdila Marina Ivelja, punomoćnica porodice u svim parničnim postupcima koji se protiv njih vode u slučaju Ribnikar. Predlog za izvršenje na osnovu koga je M.K. zaplenjen automobil podneo je advokat Ognjen Božović, koji u pomenutom parničkom postupku zastupa sve oštećene. Podsećamo, 27 članova oštećenih porodica tuži porodicu i školu Vladislav Ribnikar za naknadu nematerijalne štete zbog pretrpljenog duševnog bola i stresa usred gubitka članova porodice. Osim ovoga, pred Višim sudom u Beogradu u toku su još 4 parnična postupka, ali i krivični postupak koji je pokrenulo Više javno tužilaštvo u Beogradu. Osim roditelja maloletnog dečaka koji je ubio 9 svojih vršnjaka, čuvara škole i ranio još 6 osoba, na optužnici su i vlasnik i instruktor streljačkog kluba Partizan. Na Novom Beogradu u stambenoj zgradi pronađeno je beživotno telo 68-godišnjeg S.L. Telo je pronađeno nakon što je prijavljeno policiji da se iz stana osjeća nesnosan smrad već danima. Kako su komšije izjavile, čovek je živeo sam, a s obzirom na to da ga nisu videli nekoliko dana, angažovali su i bravara koji je obio ulaz na vrata gde je čovek zatečen mrtav. Telo je zbog stanja u kom se nalazilo poslato na Institut sudske medicine radi obdukcije. Na teritoriji Obrenovca u parkiranom automobilu pronađeno je telo 46-godišnjeg muškarca, a uz telo pronađena je i oproštajna poruka. Telo je potom poslato na Institut za sudsku medicinu. Kako tvrdi izvor blizak istrazi, muškarac je nestao pre 2 dana, a za njim je porodica povela istragu kada se nije pojavio na poslu. Pripadnici uprave pomorske sigurnosti i upravljanja lukama realizovali su akciju spasavanja i traganja na moru, nakon što se na čamcu na kojem su bile 2 osobe kanap zamotao oko propelera, zbog čega nisu bili u mogućnosti da upravljaju istim. Spasene su 2 muške osobe koje su bile vidno iscrpljene, a kojima je pomoć pružila hitna medicinska pomoć u Baru. Potraga za telom nestale Kolumbijke Ane Marije Knežević i dalje je u toku, a sve oči uprte su uhapšenog Srbina, inače supruga nestale žene Davida Kneževića, koji se u junu izjasnio da nije kriv za otmicu. Policija je pronašla komad odeće sa mrljama za koje se pretpostavlja da je krv, a istraga će utvrditi o čemu se tačno radi. Podsećamo, Kolumbika je nestala početkom februara, kada su njeni prijatelji počeli da dobijaju čudne poruke sa njenog broja, u kojima ih obaveštava da je na ulici upoznala muškarca i da će sa njim provesti nekoliko dana van Madrida. Kako više nije odgovarala na njihove pozive, alarmirali su policiju, a svetlo sumnje je odmah palo na Kneževića zbog burnog razvoda koji su imali neposredno pre toga. Razlog više bila je i bogata imovina koju je trebalo da podele. Tada su jedan za drugim počeli da isplivavaju dokazi koji ukazuju da je Knežević. U sudnici okružnog zatvora u Beogradu danas je održano pripremno ročište optuženom Urošu Blažiću i njegovom ocu Radiši, koji se terete za masovno ubistvo u selima Malo Orašje i Dubona u blizini Mladenovca, koje se dogodilo u maju prošle godine.
Uroš Blažić je priznao skoro u potpunosti krivicu, istakavši da ni sam nije svestan šta ga je obuzelo tog dana kada je počinio ovaj stravičan zločin. Njegov otac Radiša je negirao krivicu. Suđenje je počelo u 10 časova, a obeležilo je to što nisu mogli svi roditelji da uđu u sudnicu. Naime, samo su roditelji Nemanja Stevanovića i Lazara Milovanovića ubijenih u maju prošle godine mogli da uđu u sudnicu, dok su ostali roditelji morali da budu ispred sudnice. Oni su se žalili i tražili objašnjenje od strane sudskog veća zbog čega ne mogu svi da uđu. Jedan od roditelja stradale dece je poslao i pismo Maji Popović, ministarki pravde, koja se oglasila istakavši da je sudnica u okružnom zatvoru izuzetno mala i da u nju može da stane svega 7 ljudi sa strane oštećenih. Nakon završetka ročišta, izjave advokata, smo mogli čuti da je sljedeće ročište zakazano za 21. avgust, a prema nezvaničnim informacijama bit će nastavljeno u najvećoj sali Palate pravde. On ima više prava. Vidite da kažete i to od nas. Kako je stanje vaše djece? Moja djeca je posle 14 meseci i 10 dana izašla iz bolnice, koja još uvijek ne može da gazi normalno. Ne može da hoda 40%, još je oporavak i borba za njegovu nogu i sve da bude normalan život. Zašto? Ono što je dobro, što smo danas saznali, je da su zakazali, na čemu smo insistirali nakon prošlog puta, da suđenja budu u nizu, da kažem, da su 3 suđenja zakazana za avgust i 2 suđenja su zakazana za septembar i nadamo se da će tih pet pretresa u teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u Topoli poginuo je 22-godišnji vozač. Naime, momak je sa svojim drugom krenuo na proslavu povodom rođenja deteta zajedničkog prijatelja, ali nažalost vozač je na mestu ostao mrtav kada je izgubio kontrolu nad vozilom, sleteo s kolovoza i prevrnuo se. Osim policije, na teren je izašla i vatrogasna ekipa kako bi izvukli mladiće iz olupine, a u pomoć su pristigli i očevici saobraćajne nesreće. Suvozač s lakšim povredama primljen je u Kragujevačku bolnicu. Na osnovu policijskog uviđaja utvrđeno je da je do nesreće došlo usled neprilagođene brzine. Kako tvrde meštani, skretanje na kojem je mladić stradao je rizično i na njemu se nesreće često dešavaju. 28-godišnja devojka iz Beograda s teškim povredama glave i kičme nalazi se u urgentnom centru nakon što je na nju naleteo automobil Volkswagen Polo u kome nije bilo vozača. Prema rečima očevidaca, automobil je u ulici Velimira Bate Živojinovića na Vračaru pregazio nesrećnu devojku i nastavio put dalje, a potom se i zakucao u još 2 vozila. Nezvanično, vozač Volkswagena parkirao je auto i ušao u zgradu. Međutim, nije podigao ručnu kočnicu i vozilo je samo krenulo. Saobraćajna policija u Bajinoj Bašti je tokom održavanja manifestacije Drinska regata kontrolisala 4.986 vozača i tom prilikom otkrili su 276 prekršaja. Najviše je sankcionisano prekršaja upravljena vozilom pod dejstvom alkohola, prekoračenje brzine kretanja i nekorišćenja sigurnosnog pojasa. Policija je tom prilikom isključila iz saobraćaja 48-godišnjeg vozača Peugeota koji je upravljao vozilom sa čak 3,48 promila alkohola u organizmu. Vozaču je određeno zadržavanje i protiv njega je podneta prekršajna prijava. 34-godišnji muškarac MS je poginuo dok su 2 osobe povređene u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila na ulazu u leskovačko naselje Ančiki. Nesreća se dogodila kada je kabriolet sa uskog nadvožnjaka sleteo i s visine od nekoliko metara pao na livadu. Uzrok nesreće je neprilagođena brzina. 78-godišnji muškarac iz Kikinde koji je vozio bicikl stradao je po točkovima bagera. Nesrećnog biciklistu najverovatnije nehotice zakačio i bagerom usmrtio vozač firme čiji radnici u delu ove ulice izvode radove. Sanitetsko vozilo hitne pomoći je po izlasku na teren samo moglo da konstatuje smrt. Uviđaj je obavljen u prisustvu policije i osnovnog javnog tužilaštva. Na autoputu kod Predejana vozač automobila Volkswagen izgubio je kontrolu nad automobilom i udario u zaštitnu ogradu. Auto se potom zapalio i potpuno izgoreo. Tom prilikom teške povrede zadobila je cela porodica koja je prebačena u urgentno klinički centar Niš. 4 člana porodice zadobila su povrede, a kako kurir saznaje, 8-godišnja devojčica ima povrede opasne po život i ona se nalazi na odeljenju za intenzivnu negu. Nakon što je stabilizovano stanje devojčice, usledeće neophodne hiruške intervencije.
Više javno tužilaštvo u Beogradu podiglo je optužnicu protiv 22-godišnjeg BB zbog sumnje da je 1. februara 2024. godine u naselju Borča zajedno sa maloletnikom prema kojem je postupak razdvojen na svirep i podmukao način ubio JM. Tužilaštvo je predložilo sudu da okrivljenom produži pritvor da ne bi ponovio krivično delo u kratkom vremenskom periodu. Kako se navodi u policijskom saopštenju, postoji opravdana sumnja da su osumnjičeni u više navrata pre kritičnog događaja odlazili na adresu ubijenog, govoreći njegovoj majci da im JM duguje 11.000 evra koje je uzeo na kamatu, te da mu prenese da ga pozdravljaju zbežanije. Podsećamo da su osumnjičeni zajedno sa ubijenim krenuli na žurku istim automobilom. Međutim, nakon što su stigli na odredište, osumnjičeni su žrtvi zadali veliki broj ubodnih rana noževima u predelu vrata i trupa, i to kad žrtva nije očekivala napad te nije bila spremna da se brani. JM je preminuo na licu mesta dok su osumnjičeni pobegli i noževe odbacili u obližnji kanalizacioni šaht, gde su ih naknadno pronašli policijski službenici. Osnovni sud u Mitrovici odredio jednomesečni pritvor osumnjičenom HKS i JB s Kosova i Metohije zbog sumnje da su počinili krivično delo pružanja pomoći Fatojnu Hajriziju nakon izvršenja krivičnog dela i tako prekršili član 380 stav 1 iz krivičnog zakona. Podsećamo da je Faton Hajrizi pobegao iz zatvora 6. jula, a 18. istog meseca ubio je srpskog policajca Nikolu Krsmanovića u Lipničkom Šoru u Loznici prilikom redovne kontrole graničnog punkta. Tom prilikom Hajrizi, koji je kod sebe imao dokumenta svog brata Artana Hajrizija, u rafalnoj paljbi teško je povredio i policajca V.I. Hajrizi je savladan nakon 36 sati jer je pružio otpor prilikom hapšenja i opet pucao na pripadnike MUP-a Srbije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Valjevu u zajedničkoj akciji sa BIOM i u saradnji sa Višim javnim tužilaštvom Valjeva uhapsili su M.O., D.L. i D.M. zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo špijunaža. Osumnjičeni su bivši i sadašnji inženjeri u holding kompaniji Krušik iz Valjeva, koji su navodno krivično delo izvršili na taj način što su neovlašćeno iznosili poverljivo poslovnu tehničku dokumentaciju iz ove kompanije i ustupali je inostranoj organizaciji, a na štetu bezbednosnih, odbrambenih, vojnih i drugih interesa, kao i slabljenja moći Republike Srbije. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Valjevu, osumnjičeni su saslušani i određen im je pritvor do 30 dana. Njima preti kazna zatvora od 3 do 15 godina. Shodno planskim pojačanim aktivnostima na suzbijanju nelegalne trgovine, policijski službenici Regionalnog centra bezbednosti Sjever su kontinuiranim prisustvom na terenu sprečili nelegalnu trgovinu u vrednosti od 47.600 evra. Policija je u Beranama u mestu Lužac kontrolisala teretno motorno vozilo novopazarskih registarskih oznaka kojim je upravljao EŠ iz Novog Pazara. Kontrolom vozila utvrđeno je da je EŠ prevozio veću količinu robe u vrednosti od oko 47.600 evra za koju nije imao neophodnu dokumentaciju kao dokaz o poreklu. Lice je lišeno slobode zbog sumnje da je izvršilo krivično delo nedozvoljena trgovina. Posebno odeljenje za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Beogradu podnalo je Višem sudu u Beogradu optužni predlog protiv petoro zaposlenih u kazneno-popravnom zavodu Padinska Skela zbog sumnje da su izvršili krivično delo nesavestan rad u službi u vezi sa smrću oštećenog SB 4. februara ove godine. Podsećamo, osuđenik SB brutalno je ubijen u zatvoru u Padinskoj Skeli. Optuženi su lekarka VS kao i pripadnici službe za obezbeđenje, vođa smene SK, zaposlen na mestu mlađeg nadzornika, kao i trojica komandira DK, SP i ZK. Naime, oni se terete da su prekršili opšte akte i odredbe pravilnika o načinu obavljanja poslova. Majka ubijene tiktokerke Noe Milivojev, Borislava Milivojev, svedočila je u Višem sudu u Beogradu o ćerkinom ubistvu. Ona je istakla da za počinioca traži maksimalnu kaznu zatvora. Naredno ročište zakazano je za oktobar kada se očekuje svedočenje Noinih prijatelja. Podsećamo da je Noa Milivojev nestala 17. juna prošle godine, a u periodu dok je trajala potraga za njom već je bila mrtva. Za ubistvo transrodne tiktokerke optužen je OD, koji je, kako se navodi u policijskom saopštenju, nakon ubistva njen leš raskomadao i potopio u posude s kiselinom. U optužnici se navodi da je osumnjičeni ubistvo počinio u stanju uračunljivosti, pri čemu je bio svestan da je delo koje je hteo da počini zabranjeno, ali je iz niskih pobuda, mržnje i netrpeljivosti na podmukao način ubio Noa Milivojev, s kojom je, kako navodi tužilaštvo, bio u emotivnoj vezi.
Inspektori 4. odeljenja Uprave kriminalističke policije uhapsili su na teritoriji Mladenovca i Topole 7 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Najpre su na naplatnoj rampi na izlasku iz Mladenovca u automobilu uhapšeni MĐ, NT, MP i RR zbog sumnje da su imali ulogu takozvanih čistača i proveravali da li na toj deonici ima policijskih patrola. A zatim je uhapšen NP u čijem je automobilu nakon detaljnog pretresa u 3 torbe pronađeno 16 većih paketa u kojima je bilo 16 kg marihuane. Nakon anonimne dojave u porodičnoj kući u Topoli pronađena je instalirana laboratorija za uzgoj i još 3 kg marihuane, a tom prilikom uhapšeni su BR i njegov otac MR. Svim uhapšenim osobama u međuvremenu je rešenjem nadležnog tužilaštva određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu. Gledali ste još jedno izdanje Crne hronike. Ukoliko ste nešto propustili, sve naše emisije možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu kurir.rs. Hvala vam na pažnji.